Evo, poštovane dame i gospodo, pred nama je jedna knjiga o kojoj možemo reći puno lepih reči, ali da počnemo od jedne moje konstatacije da je ona jedno heterogeno delo, dosta raznoliko. To ne znači da nije konzistentno. U njemu se nalazi svedočanstvo u stvari o prvim decenijama, prve dve decenije 21. veka. To je vrlo dragoceno jer mi često i vrlo brzo zaboravimo šta se događa i ako nešto nije zapisano, to vrlo brzo ili zaboravimo ili počnemo da time manipulišemo. Dakle, u ovoj knjizi je svedočanstvo o tome šta se događa na početku ovog 21. veka, na kakvom je putu Srbija i šta su glavni problemi njeni. Knjiga počinje u stvari sa jednim razmatranjem o tome kakva je strategija Srbije, kuda to Srbija ide. Mi još uvek nemamo ili možemo reći da imamo začetke sa Časlava Mocićem jedne nauke koja se zove strategologija. To je svakako multidisciplinarna nauka, nauka koja je kod nas tek u povoju, nauka koja je u drugim zemljama davno daleko odmakla, ali kod nas tek počinje. Suprotno tome što mi strategologiju nemamo, imamo veliki broj strategija. Srbija je donela davno, već je prevazišao broj od 100 različitih strategija u različitim oblastima. One su često nekoherentne, one se često međusobno isključuju. One često ne uvažavaju neke osnovne postulate strategije, a to je da uzmete u obzir sve uticaje koji na strategiju postoje, odnosno na razvoj države postoje. Jedno od prethodnih dela profesora Ocića ima malo čudan naziv, ali u stvari baš strategološki deluje, zove se Ka obali plovi, crtica strategološka razmatranja. To znači da moramo da znamo kuda to idemo, gde je ta obala koja treba da se dočepamo i na koji način da to uradimo. I u ovoj knjizi, a i u ranijim knjigama profesora Ocića je dosta mesta posvećeno tome da li je ta obala Evropska unija. Svakako da to iz ovoga ovde dela i iz drugih njegovih dela se može zaključiti da to nije prava obala, da to nije pravi put koji mi treba da idemo i da to nije pravi ishod, pravo ishodište tog našeg puta. Mada smo ga mi, kao što znate, sami proglasili bezalternativnim. Neki odgovori su o tim našim strategijama ponuđeni i u ovoj knjizi, a i u nekoliko drugih knjiga, čiji je ili autor, odnosno uređivač, priređivač, profesor Ocić. Profesor Ocić je napravio jedan veliki naučni skup iz koga je proistekla obimna knjiga koja se zove Moguće strategije razvoja Srbije. Knjiga je na preko 1100 strana različitih autora koji su sa svoje tačke gledišta razmatrali te naše strategije i taj naš put. Ponuđeni su tu neki odgovori, pre svega te silne strategije su posmatrane kritički. Kod nas se obično, kad se donese strategija, stavi se tačka i ne samo da se to ne primenjuje, nego se više niko na to ne osvrće. To posluži kao neki aksiom i nema nekog preispitivanja kako to izgleda i kako da se to sprovede i da li uopšte moguće to sprovesti. I tome je posvećen prvi deo ove knjige, ja neću mnogo o tome govoriti, to ćete pročitati, čućete i od ostalih kolega o tome, a čućete i od autora. Drugi deo ove knjige je takođe vrlo važan, posvećen je društvenoj ulozi intelektualaca danas. O tome je dosta pisano, dosta razmišljeno, međutim, posvećeno je u stvari toj našoj nekoj društvenoj stvarnosti. Pre svega, i time se počinje, položajem društvenih nauka kod nas. Možda širem auditorijumu to nije tako važno, međutim, društvene nauke su kod nas u jednoj vrlo teškoj situaciji. Prvo, intelektualci, odnosno naučnici koji se bave društvenim naukama, su bezuticajni. Ne zato što su oni sami takvi, ne zato što njihova dela ne valjaju, nego zato što se to ne uzima u obzir, zato što su marginalizovani, zato što je društvena nauka svedena na pisanje radi pisanja faktički, zato što je društvena nauka
i vrednovanje društvene nauke svedeno na kvantifikaciju, na bodovanje takozvano, možda među vama ima naučnika koji se bave naukom uopšte, odnosno društvenom naukom, mi smo svi svedeni na pisanje za bodove i objavljivanje u nekim časopisima na osnovu kojih dobijamo na kraju krajeva u naučnim institutima pre svega bodove i plate. I sada je to otišlo u svoju suprotnost. Ljudi koji su spremni da pišu 20 radova godišnje, 50 radova godišnje, oni će imati veliki broj bodova, imaće veću platu i na papiru će biti ugledniji. Biće cenjeniji jer pišu mnogo, jer više niko ne ulazi u kvalitet toga što se piše. I s druge strane, intelektualcima, odnosno naučnicima u društvenim naukama su vezane ruke da više nemaju nikakav društveni uticaj, jer to je čist gubitak vremena. Naučnici, budući da moraju da skupljaju bodove i da to pišu, više nemaju nikakav motiv da budu angažovani za nešto što je besplatno ili što je bez tih famosnih bodova, ja to nazivam bodomanija, jer ljudi bukvalno to skupljaju. Pri tome su ucenjeni da objavljuju u određenim časopisima, da ti časopisi budu na listama koje su propisane, cenjene i tako dalje. Možete da objavite genijalno delo u domaćem časopisu, nisko vrednovanom, i to neće značiti ništa. Možete da objavite nešto smeće ili bilo šta u nekom stranom časopisu sa engleskog govornog područja, naravno, i da tu skupite te takozvane bodove sa famoznih C-lista i tako dalje, da budete na prvi pogled, po znacima navoda, cenjen naučnik, da napredujete u službi i tako dalje. A nikakav motiv u stvari nemate da nešto radite bez toga, da objavljujete intervjue u časopisima, u nedeljnicima, da se pojavljujete na naučnim tribinama i tako dalje, zato što za to nećete biti vredno. Tako da smo u nekom vrzinom kolu gde se uticaj i uloga naučnika u oblasti društvenih nauka gotovo ne primećuje, gotovo da nije važno. U tom kontekstu je i uloga intelektualaca. Oni su marginalizovani u društvu, njihova odgovornost u stvari i prema reči i napisanoj i rečenoj je postala mala, mnogi od njih su instrumentalizovani u strankama, u partijama, u političkom životu, mnogi su se, kako mi to često kažemo, prodali za te neke funkcije gde lagodno žive, koje su jako dobro plaćene, ali u nauci to onda ništa ne znači. U vezi s tim je i, možemo reći, ajde, treći deo ove knjige, koji se odnosi na Kosovo i Metohiju i na ulogu intelektualaca u svakom razgovoru, u svakom vrednovanju tog pitanja Kosova i Metohije, koje je za nas vrlo važno. I tu je Časlav Ocić učinio jednu veliku stvar, u stvari potrudio se da u ovoj knjizi prenese nekoliko relevantnih tekstova, odnosno izjava, intervjua i tako dalje, bar nominalno vrlo važnih intelektualaca na našoj sceni, pre svega akademika. I time je učinio da ono što su oni govorili i pisali za novine, za dnevnu štampu, ne bude prolazno, da ne traje jedan dan koliko traje novina. One karakteristične izjave i tekstove, intervjue svojih kolega iz akademije, profesor Časlav Ocić je akademik, redovni član Srpske akademije nauke i umetnosti, zabeležio u ovoj knjizi, a potom dao reakcije na te njihove izjave, isto tako uglednih intelektualaca koji su po pravilu bili vrlo kritični prema tim izjavama akademika. Da vas ne podsećam, te izjave su, blago rečeno, bile zapanjujuće. I to su izjave akademika koji su čak i dobili brojne nagrade i za nacionalni rad svoj i tako dalje. Dakle, tu su zabeležene i izneti su kritički stavovi o njihovim stavovima, da ne ostane njihova poslednja. Njihove izjave imaju težinu, jer su akademici, njihove izjave obavezuju i pogotovo što to nije jedna izjava kao incident ili izjava jednog akademika, nego s vremena na vreme, posle, kao da tu ima nekog sistema,
da jedan akademik izjavu o Kosovu Metohiji da to treba dati, da mi s tim ne znamo šta ćemo i tako dalje i tako dalje, to treba podeliti, recimo. I posle izvesnog vremena, dakle, jedno vreme traje rasprava o toj izjavi i taman ta rasprava utihne, kao po pravilu se javlja sledeće. Pa onda opet ide rasprava i tako dalje, kao da se javno mnjenje priprema za te neke odluke o Kosovu i Metohiji, da ne ostane samo na tome i da ne ostane samo na ovome što mi u novinama i na televiziji nazivamo tim dijalogom, unutrašnjim dijalogom o Kosovu i Metohiji. Dakle, o Kosovu i Metohiji je napisano toliko mnogo toga, ne i davno i u skorije vreme. Sama Srpska akademija nauka je organizovala nekoliko vrlo važnih skupova, pre više od jedne decenije, dva skupa, izašla su tri zbornika, obimna o Kosovu i Metohiji, jedan skup je bio u Kosovskoj Mitrovici, jedan je bio u Beogradu, u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Sa tog skupa su izašla dva zbornika na srpskom i na engleskom, i samo to da kažem u okviru akademije da je urađeno, i ne mogu da kažem da je tu rečeno gotovo sve, ali su razrađene brojne opcije i mogućeg rešenja i kritički je posmatrano sve to i rečeno gde sve to vodi. Dakle, naučnici su rekli i dalje govore i dalje pišu ono što je naučno. Javno, ne, odnosno narod naš, javno mnjenje ili to ne zna, ili se to taji. Vi nikada nećete čuti na televiziji da je izašao zbornik o Kosovu i Metohiji, čiji je urednik akademik Časlav Ocić, da je on izašao na srpskom i na engleskom, da ima više stotina strana, da se tu nalaze tekstovi iz kojih možete saznati i o arheologiji Kosova i Metohije, i o istoriji, i o značaju manastira, i o tome zašto te manastire ne možemo posmatramo samo kao građevinske objekte, kako se to često poručuje nama, pa se kaže, ako je to već tako, onda ćemo ih demontirati, pa ćemo ih preneti u Šumadiju. Ovo što sam sada rekao, to je izjava jednog profesora univerziteta. Dakle, crkva, manastir nije samo građevinski objekat koji vi možete da demontirate i pomerite nekoliko stotina kilometara dalje. Dakle, o svemu tome govorimo, da ne govorimo o ekonomskim aspektima Kosova i Metohije, o bogatstvima tamo, o nekim geopolitičkom položaju, geopolitičkim rešenjima, posledicama gubitka eventualno Kosova i Metohije, kakve bi to posledice bile za Srbiju i srpski narod uopšte. Dakle, često prozivana Srpska akademija nauke i umetnosti, ne ulazim u to da li za to prozivanje imamo pravo ili nemamo, ali rekla je svoje, nije ona, ne ćuti ona o Kosovu i Metohiji. Čak i ove izjave pojedinih akademika, koje su samo njihove, nisu stavovi akademije nauka, Srpske akademije nauke i umetnosti, i to je važno, da saznamo ko šta o tome misli. Čak i neko ko nije kompetentan, dakle, neko ko se bavi nekim, ne znam, inženjerskim poslom ili lekarskim poslom, i on ima pravo da kaže svoje mišljenje. Ali stručnih mišljenja bilo je i u tim zbornicima, urednik je i pokretač čitavog tog procesa i organizator tog skupa je bio profesor Časlav Ocić. Interesantno je da upravo među tim ljudima o kojima sam govorio, koji govore da je kosovsko-metohijsko pitanje rešeno, da se s tima možemo pomiriti, da upravo ti koji se zalažu da se Kosovo i Metohija prepusti, odbaci i tako dalje, isti ti se zalažu za prijem, odnosno uključenje Srbije u Evropsku uniju. I to je četvrti deo ove knjige, dakle, povezan je sa ovim delom o Kosovo i Metohiji, tema je u stvari jedan dežurni fenomen kod nas, koji se zove Evropska unija, i on nije tek tako dežurni. U ovoj knjizi se pronalaze brojni tekstovi interesantno poznavalaca Evropske unije iznutra. Ljudi koji žive u zemljama Evropske unije, ljudi koji tamo rade, naučnika koji rade u naučnim institutima, na fakultetima u zemljama Evropske unije. I njihovi argumenti, njihovi stavovi su kristalno jasni. Oni pišu da je Evropska unija nešto što ima, kako se često kaže, konstrukcijsku grešku. Nešto što je u momentu kada je nastajalo na nekim pogrešnim osnovama, pogrešnim premisama, nesigurnim temeljima i tako dalje. I tu ima čak i rezolutnih stavova da mi tu nemamo šta da tražimo. Dakle, na jednoj strani ćemo se odreći teritorije koja je naša,
nećemo se integrisati na nacionalnom principu, a ići ćemo u nadnacionalnu integraciju. Imate dosta kod nas ljudi, kompetentnih, koji kažu da ćemo prvo obući kaput, pa onda košulju. Prvo ćemo nadnacionalnu integraciju, a to što se nismo nacionalno integrisali, to nema veze. Naprotiv, lišit ćemo se čak jednog dela teritorije Srbije da bismo ušli u nešto što je nadnacionalno i što je nesigurno. Dakle, mi sa svog stanovišta odavde iz Srbije možemo da pišemo i da govorimo iz Evropske unije, ali o Evropskoj uniji, ali posebnu težinu ima kada to piše profesor univerziteta, Srbin ili istraživač u nekom naučnom institutu, koji živi u Evropskoj uniji, koji je proučava naučno i konstatuje ovo što mi možda i sa nekom pristrasnošću možemo da kažemo. I karakteristične primere i takvih autora koji su za to da se odreknemo svoje teritorije da bi smo ušli u neku nadnacionalnu, nesigurnu, nešto što je, što bi rekao Jovan Dučić, na pesku. I posle dva ružna iskustva sa jugoslovenskom nadnacionalnom integracijom, pored svega toga. Te primere karakteristične upravo profesor Ocić navodi i predstavio je u ovoj knjizi. Učinio je jedan veliki napor da ti i autori i njihovi tekstovi ne ostanu skriveni, ne ostanu jednom pročitani pa bačeni ili sa tim papirom potpaljena vatra, ili što bi jedan moj kolega rekao, stavljeni pod piliće, one malo, nego da to ostane zapisano u knjizi koja je naučna, koja će doći do velikog broja čitalaca i što je najvažnije, ostaće. Neće biti potrošena kao novine za jedan dan. Kada se bude promenio neki glavni tok, kad se neke promene budu napravile, da te osobe i ti njihovi tekstovi ne budu protumačeni kao, eto, pogrešno smo shvaćeni, kako se to često kaže, ili izvučeni smo iz konteksta. Ne, ostaje zapisano i ostaje kao neko svedočanstvo. U stvari, ova knjiga, koja je u stvari prvi deo, profesor Ocić priprema drugi deo ove knjige, ovaj prvi deo se zove Opstanak i razvoj, to je u stvari jedna hronika tog srpskog lutanja. Ja bih to tako nekako shvatio. Srpskog lutanja i kroz kraj 20. veka i kroz početak 21. veka. Očekujemo taj njegov drugi deo knjige i ne sumnjamo da će on u stvari radeći, uložio je veliki rad u sve ovo inače i u sva svoja druga dela, da će nam priuštiti da saznamo kako će ta neka naša stvarnost u budućnosti teći, a ja se držim one jedne njegove, ne njegove izreke, nego izreke do koje on došao, u stvari učinio nam je da postane poznata, bila je davno zaboravljena ta stara srpska izreka, a svima će nam koristiti, koja kaže ovako, kad ti đavo zakuca na vrata, a ti radi. Hvala. Prvo nego što zamolim gospodina Rašova da nam se obrati, pročitat ću nekoliko rečenica iz biografije našeg autora. Časov Ocić, rođen u Dalju, akademik Srpske akademije nauka i umetnosti, završio osnovnu školu u Dalju, maturirao u Osječkoj gimnaziji, diplomirao i doktorirao na Beogradskom ekonomskom fakultetu, magistrirao na Williamstonu u SAD-u, na domaćim univerzitetima, držao je nastavu iz makroekonomike, institucionalne ekonomike, ekonomike Evropske unije, ekonomike tehničkog progresa, ekonomike tranzicije, geoekonomike, etnopolitike. Predavao je u inostranstvu, Japan, Rusija, Nemačka, najduže po pozivu na Hokaido univerzitetu. Autor je brojnih naučnih dela i urednik mnogih zbornika u izdanju SANA. Radovi su mu prevođeni na mnoge jezike, više od decenije, predsjednik je odbora za ekonomske nauke i odbora SANU za proučavanje stanovništva, a od novembra 2015. obavljao funkciju sekretara odeljenja društvenih nauka i član predsjedništva SANU. Član je Međunarodne asocijacije za nauku u regionalnom razvoju, Svetske asocijacije ekonomista, osnivač i predsjednik Ex Libris društva, Međunarodne asocijacije Ex Libris društva, osnivač predsjednik naučnog društva Kosta Cukić, osnivač društva za unapređenje naučne periodike Linkeneus, osnivač i predsjednik upravnog odbora Instituta za strateška tehnoekonomska rasuđivanja. Tako da,
Borivoje, izvolite. Pa nije mi mali zadatak da predstavim knjigu koju je priredio čovek čiju smo biografiju koja je impozantna upravo čuli. Ima toga naravno i još izvan ove biografije, jer ništa ne može stati u biografiji jednog čoveka. Život uvek napravi nešto više od toga. Dame i gospodo, dobroveče. Poznato je da je Einstein imao silnu želju da upozna Charlija Chaplina. I kada je do tog susreta došlo, Einstein je Chaplinu rekao: "Vi ste slavan čovek. Vama se ljudi dive, iako ništa ne kažete, vi sve to razumete." Sve su oni to razumeli. Chaplin mu je na to odgovorio: "Vaša slava je još veća. Vama se ljudi dive, iako sve to što kažete, oni ništa ne razumeju." Ja ću pokušati da ovde i nešto kažem i da budem razumljiv. Večeras je pred nama knjiga koju je priredio Časlav Ocić, Sporovi o budućnosti Srbije i sanu, koja se može slobodno nazvati hronologijom s početka 21. veka o najvažnijim pitanjima koja zaokupljaju, brinu i zamaraju srpski narod. To su najkrupnija pitanja i na njih je jedino bilo moguće odgovoriti strateški. Otuda akademik Ocić i poseže za tom disciplinom. On je praktično uvodi u naučni prostor, daje njene obrise, a na ostalima je, zajedno sa njim, da tim obrisima daju i nešto određenije konture. Pre nego što bilo šta drugo kažem o knjizi, a bit će tu naravno ponavljanja sa kolegom Stepićem, jer za Boga prikazujemo jednu knjigu, a ne različite knjige, ja bih progovorio nešto o tome koliko danas znači javna reč. Ja sam ovde pred vama uzeo reč, govorim svestan da javna reč u Srbiji danas, a Boga mi i šire, veoma malo znači. Govoriti danas znači preuzimati veliku odgovornost za izrečeno, a ne imati nikakve posledice tog javnog govora. Mi smo ljudi i generacija koja živi u doba antikulture, gde su najkrupnije vrednosti koje smo imali i mi Srbi i doneli ih Evropi, zamenjene reality showima. Najozbiljniji ljudi su ućutkani ili se retko čuju, a ovo je prilika da večeras čujete ozbiljnog čoveka, gospodina Ocića, i da čitajući njegovu knjigu koju je priredio, a ono šta izaberete govori o vama, da dođemo malo do daha, da prekinemo tu pustoš javnog govora gde su zaista razni ljudi mimo svake kompetencije i moralne odgovornosti preuzeli reč i, kako bi se to kolokvijalno rekli, uzeli banak. Javnoj reči treba dati novu snagu, jer tek ona tako ojačana može proizvesti i dejstvo u društvu i državi. Treba je, naime, poskupeti. Pojeftinila je javna reč u Srbiji i izgleda da zbog tog njenog pojeftinjenja neki od uglednika, a zašto to ovde ne pomenuti, akademik Kostić, predsednik akademije, je o jednoj najkrupnijoj stvari srpskog naroda izgovarao te jeftine reči, misleći da one neće biti zabeležene ili da će se čuti samo tom prigodom, a ne i inače. Akademik Časlav Ocić je obezbedio sa ovom knjigom
da te reči, ne samo njegove, nego i replike i odgovori na njih, budu predate u nadležnost vekova. I ja zbog toga čestitam priređivaču ove knjige, jer je on time doprineo da se sve ono što je predmet rasprave u ovoj knjizi ozbiljnije shvati. Naslov ove knjige je Sporovi. Ko to nama nameće sporove da oni nikada ne završe kao razgovor i dogovor, nego kao sukob? Zašto mi pristajemo na nešto što gotovo graniči sa građansko-ratnom retorikom? Kao da su to najjednostavnije stvari koje se pokreću ovim pitanjima. Ja sam prekjuče čuo od jednog čoveka da je u Klini 64. godine, a to me toliko uzbudilo da sam imao obavezu da upamtim ime tog čoveka, izvesni Božidar Vulićević, koji je nosio bradu, te 64. godine došao na slavu Svetoga Nikolu kod svoga kuma i jednu polovinu brade obrijao, a drugu nije. Tog izgleda on je došao na slavu i naravno bio pitan šta je to Božidar. On je rekao, ovo je za maršala, ovo za kralja. U toj podeli, na tim rasapima živi srpski narod, njegova ideja, njegovi intelektualci i njegovi svi pripadnici više od 7 decenija. Tome mora doći kraj. Jer to je ono što je inscenirano, što je imputirano, što je uneseno u naš nacionalni kod da bismo se zabavljali sopstvenom mukom kako bi naše najglavnije probleme rešavali drugi, a znamo kako se oni rešavaju kada budu rešavani tuđom rukom. Nama kao narodu, po mojoj oceni, to je povod ova knjiga da se kaže i to, i činjenica da ona može iz sebe iznedriti te krupne stvari govori o njenoj vrednosti. Nama je strategija oduvek nedostajala. Zašto? Zato što su se glavnim pitanjima bavili oni koji nisu dorasli, a bili su ili nameštani od onih čiji su ciljevi povodom srpskih nacionalnih interesa bili drugačiji, ili su na druge razne, veoma zakulisne načine dovođeni u situaciju da odlučuju o nama. Centralni nacionalni štab ne postoji koji bi odredio krupna pitanja, a ona se naravno znaju, i to se ne menja od večere do večere, od dana do dana, od godine do godine, ona su trajna. I po tome što su strateška, po tome i jesu trajna. Jedno od tih pitanja je i Evropska unija. Ako se pomalo služimo metaforom koju je akademik Kocić upotrebio za naslov svoje knjige Ka obali plovi, ta luka koja bi trebala da bude mirna za Srbiju i srpski narod se proglašava Evropska unija. Evropska unija koja je izgubila svoj identitet, koja je odustala od svojih koncertnih sala, Milanske skale, muzike i grčke zapadnoevropske misli, pristala na reality show, koja je iz jedne ofanzivne i kulturne matrice ušla u antikulturu, trebala bi da bude ta mirna luka ustona, za Boga, na nivou metafore se izražavam, traže od nas da im mi damo i naš brod. Naš ključni saobraćajno sredstvo Kosovo i Metohiju. Pa zar to nije pomalo bezobrazno i drsko? Zar se može tako uspostavljati relacija i na taj način pristupati tako odgovornom pitanju? Dragi prijatelji,
O Kosovu i Metohiji je govorio ovde veoma lepo i precizno, i ne samo ovde, nego i drugim povodima, a ja bih naglasio da ako niste imali priliku pročitati intervju profesora Stepića u Pečatu, govorio je dosta. Spadam u one koji smatraju da se o Kosovu i Metohiji ne može govoriti previše. Zato ću i ja progovoriti neku reč. Kosovo i Metohija za srpski narod nisu teritorija, ili tačnije, nisu samo teritorija. Kosovo i Metohija je pamćenje, trajanje. Kosovo i Metohija su nada i budućnost srpskog naroda. Jer bez Kosova i Metohije, kao što je to Milorad Ekmečić svojevremeno rekao, Srbija bi se pretvorila u geografski pojam. Izgubili bi sve elemente državnosti, a narod koji je deo te države bi izgubio svoju narodnost. Kao što je Ivo Andrić, obeležavajući značenje Njegoša, u jednoj prilici ga označio kao tragičnog junaka kosovske misli, ja u ovoj prilici bih hteo samo da kažem to, da Kosovo i Metohija se upravo nalaze u toj paradoksalnoj sintagmi kojom je označio Andrić Njegoša, tragični junak. I zaista, bez tragičnosti u okviru razumevanja kosovske drame i kosovskog pitanja, danas ne može se prepoznati junaštvo nikoga od onih koji učestvuju u toj raspravi. Ali ja bih podsjetio na još jednu dimenziju tog junaštva. Ne radi se to o junaštvu koje bi se moglo prosto nazvati junaštvo sa sabljom ili oružje. To junaštvo je, što se tiče kosovskog zaveta i mita, junaštvo duha, snage, unutrašnje pokretačke energije koja drži narod na okupu, koja drži njegov jezik. I nije nevažno šta se na tom jeziku srpskom govori i kojim se pismom piše. Nije slučajno da ćirilicu zabranjuju tamo gde mogu, a da nas podmićuju da je ne upotrebljavamo tamo gde nemaju još pristup da to i zabrane. Neko je rekao, znam i ko, ali da vas ne zamaram time, vama Srbima ne trebaju granice. Vi samo treba da pišete svojim pismom i tamo gde je vaše pismo, tu je i vaša granica. Dragi prijatelji, ja ću, mada to nije uobičajeno, predstavljajući knjigu akademika Časlava Ocića i mog prijatelja, zašto to ne reći, čoveka koji apsolutno liči na ovu knjigu i knjiga liči na njega, a to ja mogu da potvrdim s obzirom na to da smo saradnici i saborci gotovo tri decenije. Kao prilog raspravi o Kosovu izreći jednu moju pesmu. To nije uobičajeno, ali ovo častavljivo dopuštenje nije duga, ali je, nadam se, izražajna. Nipošto. Danas sam bio obuzet merom koliko mi od svete zemlje pripada na dan kada se živi sa verom onoga koji zbog nas na krstu postrada. Sve nas je manje na ovom svetu, Srbi su retki i sve ređi, rugamo se Lazarevom zavetu, žudimo da živimo na kraćoj međi. Nakon svega što Kosovu znam i što mi Metohija čini duši, svoj deo svete zemlje nipošto ne dam, znam, kuća se sa temeljom ruši. To je moj pristup
kosovskom pitanju i odgovor svima onima koji su imali drugačiji stav, a koje je Časlav doneo u ovoj svojoj knjizi. Zahvalnost Isteru 21 i Srpskom kulturnom prostoru što su objavili ovu knjigu. Nije to mala stvar danas. U ovoj atmosferi koja se stvara i koja će sve gora u tom smislu biti. Ali treba se boriti i ne odustati. I za sam kraj. Kada je upitan Miloš Crnjanski da nešto kaže o svojoj knjizi, odnosno romanu, drugoj knjizi se oba, drugom delu, on je rekao, ne mogu vam ništa reći više od onoga što već piše u toj knjizi. To je moja preporuka da pročitate ovu knjigu i da vidite kako, na kakvom se rasapu danas nalazi srpski narod, na kom rastojanju stoje ljudi povodom istog pitanja. Reklo bi se kao da se govori sa više planeta o istoj stvari. Verujte Časlavu Ociću, on ima dobro strateško usmerenje. Hvala vam. Hvala Boro, hvala i za ovu pesmu. Svi koji budete imali pitanja, verujem da ćete imati posle reči našeg autora, imat ćete tu mogućnost. Sada bih zamolio gospodina Ocića da nam se obrati. Najpre da se zahvalim prijateljima koji su omogućili da se ova knjiga i štampa. Ja već jedno 10-15 godina od svom trošku i svog džepa priređujem i štampam knjižice koje delim besplatno prijateljima. Jedna od tih knjižica je i rezime one velike knjige o kojoj je govorio profesor Stepić, koja se zove Moguća strategija razvoja Srbije. Ona je nastala od predgovora tom velikom zborniku i nastala je kao rezultat izvesnog intelektualnog, pre svega, ali ne samo intelektualnog iskustva, u radu na tom zborniku. Ja ću kasnije da odgovorim za ovo pitanje zašto se svaki naš razgovor i dijalog pretvara u svađu i u polemiku i u sukob. A pre toga ću nekoliko drugih stvari da kažem koje je nam, kako da kažem, pomažu da ne samo objasnimo ono što se događa, da se informišemo onome što se događa ovde kod nas, nego da to i razumemo. Dakle, ne samo naučno da stvari posmatra, nego i metanaučno, odnosno u onom ključu, kako je to nekad govorio Diltaj, smatrajući da su društvene nauke, između ostalog, i duhovne nauke. Dakle, te nauke treba da objasne razumevanje, da nam objasne smisao onoga što se zbiva i događa. Klasične pozitivističke shvaćanja nauka, a zašto ovo pominjem? Zato što ovi problemi o kojima govori ovde profesor Stepić i Boro Rašo i drugi, nama izgledaju kao isključivo naši problemi. Međutim, to nisu naši problemi, to su svetski problemi, to su evropski problemi. Kriza nauke, kriza humanizma, dehumanizacija, tehnicizacija, robotizacija i tako dalje, jedna opšta uniformnost i jedan juriš na sve što je posebno i što se razlikuje. Dakle, uništavanje i onoga i endizam koji je na delu u praksi, sve što je predstavlja prepreku kretanja apstraktnog turbo kapitala, dakle sve to kultura, porodica, vera, rad, umetnost i sve to je, stoji kao prepreka koju treba uništiti. Dakle, mi govorimo i govori se izvanično ideološki o kraju istorije, kraju geografije, kraju ideologije i tako dalje. Umesto toga nastupa jedna, naravno, taj endizam je i stvar koja, ja sam nazvao i trendizam, da se događa je samo trend koji sam sebe pojede na kraju i nemoguće jednostavno zaustaviti istoriju, moguće uništiti zemaljsku kuglu i da bude kraj čovečanstva u fizičkom smislu. Ali u ovom drugom, mi izbacujemo te krupne probleme koje je nametnuo takozvani progres i civilizacijska horizontala,
uz zanemarivanje duhovne vertikale i došlo je dotle da su ne samo kriza društvenih nauka, nego je mnogo toga dovedeno u pitanje. Kriza ekonomska je pre svega kriza smisla i neće potrajati i potrajat će dugo i neće biti rešeno dok u našim možda životima, možda ovi mlađi će dočekati, ali nije ni cilj da se ona, jer ona je veštački izazvana za razliku od krize 30. godina, i njen cilj jeste da sve poravna. Dakle, nastupa jedan juriš jedne ideologije, gušće, čvršće, opasnije, opakije i otrovnije nego jedna dosadašnja ideologija, a to je postmoderna dekonstrukcija, postmodernistička ideologija koja dekonstruiše stvarnost i konstruiše u skladu sa verom da oni koji upravljaju svetom, našom sudbinom, pojedinačno narodima, državama i kulturama, da su oni bogovi na zemlji. Dakle, to su neki novi ljudi koji spremaju našu budućnost, koja je posthumana budućnost, u kojoj će da vladaju kiborzi koji su superiorni, oni su kombinacija. Glavni problem nauke, vi kad biste čuli, možda neko prati to, o čemu se raspravlja danas u naučnim krugovima, u prirodnim naukama na zapadu, to je jeza da se uhvati. Kako čovek i mašina, znači organi ljudski i mašina da žive u simbiozi, da se međusobno ne sudaraju i ne svađaju. Dakle, i da budemo fini prema kiborzima, da nas oni ne unište. Dakle, o tome su pisali ljudi koji su pisali o kraju istorije, Fukuyama je napisao knjigu o tome i o tome kako to utiče na demokratiju, politički sistem i neke druge stvari. Ali da se vratimo, dakle, hoću da kažem jednu sledeću stvar. Između ostalog, pored svih tih krajeva, raznih kraja ovoga, kraja onoga, je način na koji se poima nauka, uopšte nauka, ne samo društvene i humanističke nauke danas u svetu, znači kraj nauke. Zašto? Ima jedna stih ili distih koji ja volim da citiram, Eliotov, koji govori o sledećoj stvari. Kaže, gde se izgubila mudrost? Izgubila se u znanju. Znači, to je ono pozitivistički zapadnjačko shvaćena nauka. Gde se izgubilo znanje? Izgubilo se u informacijama. Znači, mi smo preplavljeni informacijama. Zašto je, pisao je pokojni Žarko Vidović, o tome zašto treba čitati knjige, a ne gledati televiziju. Jer vi gledate televiziju, vi ne stižete da se zaustavite, da razmislite onom što ste čuli. Znači, to je jednosmerna ulica. Čitanje knjige je dvosmerna ulica. Vi stanete, pa se vratite, pa razmislite o tome što ste pročitali i mislite svojom glavom. Ovde ste vi jednostavno objekt, recipijent. Dakle, vi ste pretvoreni u stvar, a ne u čoveka, mislećeg čoveka. Dakle, informacija koja je u ovim uslovima medijske blokade, uglavnom dezinformacija ili poluinformacija, dakle, on je rekao gde se izgubilo znanje u informaciji. A mogli bismo da dodamo danas gde se izgubila informacija u spinovanju. Dakle, kreiranju, postoje ljudi koji imaju profesije to, koji primaju platu za to da kreiraju neku virtualnu stvarnost. Da li je ta virtualna stvarnost na televiziji kao neki reality show o kome je Bora govorio, da li je to neka veštačka ili lažna ili virtualna stvarnost na mrežama i tako dalje, to je sad pitanje. Dakle, običan svet je sluđen, izbunjen, jer ne može više da povuče granicu između tvrde, normalne stvarnosti kako smo ranije to zamišljali i kako je nauka objašnjavala. A objašnjenje znači objašnjenje uzroka stvari. Ako se nešto desi, ako se desilo A, onda je posledica toga B. Znači, postoje neko shvatanje nauke determinističko u kome je uzrok i posledica su u nekoj vezi. Dakle, nešto A što se desi, što je uzrok, ima za posledicu B. Međutim, sam razvoj nauke i filozofije nauke na zapadu ne samo sa ovim principom neodređenosti i tako dalje, nego tome je u mnogome doprinuo i Einstein sa teorijom relativiteta i sa uvođenjem pojma multikauzalnosti. Teorija relativiteta, ja nisam fizičar i ne razumem se mnogo u taj aspekt astrofizički i tako dalje, ali sam shvatio čitajući te stvari u kojoj meri to je imalo posledicu i to vrlo, kako da kažem, deprimirajuću posledicu na poimanje nauke i naučnog istraživanja metodologije u prirodnim i u društvenim naukama. Dakle,
kad mi uvedemo ideju da jedna posledica može da bude uzrokovana nekolikim uzrocima, onda se postavlja pitanje šta mi biramo kao uzroke i tako dalje, već neki subjektivni moment koji relativizuje rezultat i ishod tamo i njegovu egzaktnost i preciznost dolazi u pitanje. A ako kažemo sledeće, da nešto može da se desi zbog toga što je izostao uzrok, posledica se desila, onda je to stvar kraja svega. Dakle, postmodernistička ideologija, filozofija takozvana, relativizuje sve. Poravnava činjenice, poravnava procese, poravnava vrednosti. I stalno javljam se nešto novo iz prošlosti. Ništa se brže ne menja nego prošlost. Dakle, interpretacija stvari je važnija nego faktografija i naučno objašnjenje stvari. Ali stvar je, situacija nije zao crnko što izgleda, nego još crnji. Došla je do svojih ograničenja nauka i prirodne i društvene nauke u tom smislu da je se pokazalo da ono što su se zvali nekad naučni zakoni, opšte, nužno, konstanto i tako dalje, ako A, onda B, kao primer toga je zakon gravitacije i tako dalje, da i to ne važi. Ili ono što je u ekonomskoj nauci zakon tražnje, rastu cene, pada tražnja i obrnuto. I tu ima dva izuzetka, Giffenov efekat i tako dalje, nije bitno. Nedavno je držao predsednik Austrijske akademije nauka predavanje u Akademiji nauka kod nas. On je Einsteinovac i njihova akademija sa Kinezima su napravili, nedavno su lansirali satelit koji prikuplja naučne podatke na liniji Einsteinove kvantne mehanike i tako dalje iz svemira, i oni rade na nekim stvarima, i jedna od stvari koju je on nama ispričao, ja sam se jako iznenadio, da se više ne smatra u fizici, a u ostalom, samo još jedna druga stvar koja je bitna, koja se kod nas zanemaruje, znanje u svetu se intenzivirao se i proces integracije znanja i proces diferenciranja. Dakle, ide i u pravcu fahidiotizma, a ide i istovremeno u problemskom pristupu istraživanja problema, i odnosno procesa i pojava, i o interpretaciji, tumačenju i predloga rešenja. Naprimer, u Evropskoj uniji donet zakon da se više ne brane doktorate iz fizike, hemije, biologije i tako dalje, nego iz prirodnih nauka. Jer neki fenomen nije biološki, fizički ili, ne znam, hemijski. Sve te stvari su tu. Dakle, mora integralno da se posmatra ta stvar. Međutim, integralno posmatranje u nauci je potrebno, ali nije dovoljno. Mi ustanovimo i objasnimo da se nešto desilo. Desilo se, ako se desi uzrok A, desila se posledica B. Naravno, još je Hegel upozoravao na moguće, ono što on zvao heteronomija cilja. Mi krenemo iz tačke A da stignemo u tačku B, a nađemo se nekim slučajem, komedijantom slučajem u tački C. Dakle, heteronomija cilja, ne znamo ni sami zašto i kako. Dakle, i savremeni čovek, i savremena nauka, i savremeni naučnici su počeli da sumnjaju u kvalitet znanja i u, da tako kažem, egzaktnost i preciznost naučnih rezultata. I onda su pojednostavljeno to interpretirali, rezultat je članak objavljen. Dakle, da li je tu nešto ti novo izmislio, objasnio i tako dalje, da li je tu i citiranost, da li te neko napao i kritiku ispljuo zato što si pričao gluposti i pisao i tako dalje, nema veze. Dakle, to je sve plus. Dakle, ta kvantifikacija je dovela dotle da je uvedena još jedna nova stvar, pseudodemokratizacija nauke. Dakle, ti možeš ne samo da snešeš jaja, moraš i da kokodačeš, da obavestiš ResearchGate, Akademije Edu i sve ostale u svetu, sajtove, da si ti nešto napisao i da to kupuju i da čitaju i tako dalje. Dakle, a onda oni ti tamo udaraju lajkove. Dakle, demokratija nije stvar koja u naučnoj raspravi treba da bude relevantna, nego meritokratija, da li neki argument i kontrargument koji to osporava i tako dalje. Izjašnjavanje demokratsko naučnim rezultatima, što je postalo jako popularna stvar, i ruganje nauci, sprdnja s naukom, i to je kraj nauke. Dakle, u demokratiji jednako važi glas i budale i pametnog, i dobronamernog, i zlonamernog i tako dalje. Ali u nauci to ne važi. Ali zašto se ta stvar pretvara u jednu trku kvantofrenijsku u kojoj se to događa? Zato što je to nauka isto izgubila smisao, kao što je izgubio smisao i rad, proizvodnje i tako dalje. Militarizovala se privreda i militarizovala se terminologija, i
ali to nije ništa novo. Dakle, mi moramo i odgovarajuću ekonomsku terminologiju i svaku drugu da u to uvedemo vojne termine. Dakle, strategologija, strategija je vođenje rata. Sada ne pričam kako je to nastalo, naravno, rata, samo konflikta, ali moderna strategija je zasnovana na matematičkoj teoriji igara, isto tako uključuje i drugi aspekt saradnje. Dakle, prvi put se desilo u istoriji nauke i znanja da su demonstracije organizovali u Izraelu, u palestinskom delu Izraela, Izrael-Palestinci, protiv Aumana, koji je dobio Nobelovu nagradu za ekonomiju. On je vrstan teoretičar, matematičar, koji je dao doprinose u strategologiji. I, dakle, običan svet koji ima priliku da vidi i doživi na svojoj glavi posledice razvoja nauke, je demonstrirao protiv dobitnika Nobelove nagrade za nauku. Mislim, to je stvar koja u istoriji čovečanstva do sad nije postojala, pre sedam, dakle, bilo. Da se vratim na ovo, dakle, uzimo jednu stvar. Ja sam postavio pitanje profesoru Zeilingeru, ako je kod njih problem u nauci, zašto to govorim? Zato što je to važno, kod nas uopšte i fizičari čak uopšte ne razmišljaju o tome, a kamoli ovi drugi društvenjaci, a važno je zato što se samo događa i menja, mi moramo budemo informisani o svemu tome. Mi jednostavno se sami sebi izolovali i ne vodimo računa uopšte o kontekstu i u prostoru i vremenu. Je potrebna stalna kontekstualizacija i potrebno je stalno postavljanje dva pitanja. Jedno zašto, a drugo čemu. Šta je smisao toga što se događa i kakve su posljedice po nas? Nekad davno, pre Drugog svjetskog rata, u Akademiju nauka je bio predložen Branislav Nušić. I tome se usprotivio neki matematičar i rekao, on nije naučnik, on ne zna matematiku, on ništa ne zna. A je predsjednik tadašnje Akademije, Slobodan Jovanović, je rekao, tačno, on ništa ne zna, ti sve znaš, ali ništa ne razumeš. Dakle, razumevanje i znanje, to su dve različite stvari. Dakle, to je ono tretiranje metanaučnog problema koje je potrebno, a ima posle toga i drugo još neko koje je strategologija, znači definisanje nekih akcija na osnovu naših znanja, informacija iz prostornog i vremenskog konteksta i nekog iskustva. S obzirom da, zašto mi moramo posebno, da tako kažemo ovde na Balkanu, da vodimo računa o tome, jer mnoge stvari u istoriji čovečanstva prvi put su se desile na Balkanu. Prva Evropa je na Balkanu nastala, Prvi svjetski rat i tako dalje i tako dalje. Bio je jedan profesor, japanski moj prijatelj, pokojni Kido, koji je u mladim danima bio tu u neki niži diplomatski službenik u ambasadi, posle napustio politiku i diplomatiju i otišao za profesora istorije u Nagoju. I on se bavio, on je predavao istoriju Balkana tamo u Japanu. I ja kažem, dobro, Kido san, čemu to, mislim, to je, kao sad mi da izučavamo žabe, ne znam, negde u Africi, tako da je to suviše egzotična stvar i suviše to usko i zašto bi to bilo zanimljivo da vi u Japanu izučavate istoriju Balkana. Kaže, mi moramo iz preventivnih razloga, kaže, sve što se desi na Balkanu, desit će se posle u Japanu. Znači, mi moramo se pripremimo za to, a budućnost pripada onima koji se pripremaju za budućnost. Mi se ne pripremamo, mi se svađamo. A zašto se svađamo? Zato što smo proglasili pobedu, zato što smo politički i politikanski prišli rešavanju problema. Jer nas je u to ubedila svojevremeno i Francuska revolucija. Drugo, da pobeda znači da pobeda proždire smrt, znači obezbeđuje večnost. Međutim, postoji i izraz Pirova pobeda. I uglavnom sve pobeda, ako nisu zasnovane na istini, one su Pirove pobede. Međutim, istina u naučnom smislu, Akademija nauka bi trebalo bude mesto gde se traga za istinom, nažalost, to nije. Jer ja kad sam pokušao da napravim institut, imao sam takve probleme, da ne pričamo o tome, da ne ispada da tu tračeve pričamo. To imaju i u ovoj knjizi. I isto ova stvar je krenula i organizovana okviru Akademije. Ali ja nisam mogao to da štampam u Akademije. Jer je umesto toga nametnuta jedna priča lažna, gde su ljudi koji nemaju veze ni sa ekonomijom, ni sa sociologijom, ni sa kulturologijom, ni sa čim uzeli da prave lažne skupove ove reality show na ovu temu, da se ova stvar potisne i da jednostavno se poništi svako pozitivno dejstvo ovoga. Dakle, istina u nauci, više
Pojam zakonitosti naučne je relativizovan i korodirao je na neki način u tom smislu da mi više ne možemo da definišemo naučne zakone, nego moramo da se oslonimo na pravilnosti ili obrasce koje sugeriše jedan drugi pristup, da tako kažem, diltajevski ili institucionalistički ili evolucionistički u anglosaksonskoj misli, koji vodi računa o specifičnostima, istorijskim, kulturnim, geografskim i tako dalje, tako dalje. Nema opšte ekonomske nauke koja može da pomogne i da doprinese dobronamerno, ako će da sasluša neko od političara, privrednom, uspešnom privrednom razvoju. Dakle, to može da bude samo teorija, to je moje iskustvo, koje nije knjiško iskustvo, nego životno iskustvo, kad u ovim godinama čovjek ne piše samo na osnovu lektire koje je pročito, nego protrijeriše kroz neko sito i rešeto u svojoj životnoj praksi. Dakle, te stvari moraju da se kombinuju i jedno i drugo. A ako smo mi rekli da više, da fizičari kažu, da više ni zakon gravitacije, koji je školski primer delovanja zakona, nema, da li može da se desi ako vi ovo ispustite da ono ode uvis, da ne ide dole? Ne može. Međutim, profesor Zeilinger je rekao da može da se desi da to ne padne dole. Šta to znači? Ja kažem, da li to znači da, kaže, zato što neki zakoni, naučni, kako smo ih definisali, ne važe univerzalno, da li nisu to, dakle, opšte, nužno i konstantno ono što smo učili u školi, nego je to neki važe na lokalnom nivou ili na nivou specifičnosti, što bi rekli društvenjaci iz humanističkih nauka. Šta je to lokaliti problem u fizici savremenoj? Naprimer, on je naveo primer, idu ovi razni, kako se to zove, asteroidi ili nešto što leti i što može da padne na zemlju i da ode razbije čitavu zemlju. I bio je predavanje koje je držao odmah posle toga Zoran Knežević, on je naš najpoznatiji astronom, bio je direktor astronomske observatorije i tako dalje. On je držao predavanje o tome koja je verovatnoća da ti, kako se zove, ta nebeska tela, padnu na zemlju i da unište zemlju. Postoji verovatnoća svakih 8 milionite godine da se to desi. A kako može da se desi? Dakle, oni prolaze kroz neku petlju u kojoj ne deluje zakon gravitacije. A šta to znači? To ne znači, prema njihovom mišljenju, da ne deluje zakon gravitacije, nego trenutno su antigravitacione sile jače od sila gravitacije. Šta to znači? Zašto govorim u terminima prirodnih nauka? Sve je to na neki način. Analogija je najlošiji, najniži oblik zaključivanja. Ali u mnogome imamo primere iz privrede, društva, kulture, sociopsiholoških situacija itd. gde možemo na neki način ne da primenimo direktno, ali da se inspirišemo alternativnim načinom razmišljanja. Sad da ne ulazim dalje u tu priču, da li će i kad će i neće itd. Kad može da nestane delovanje zakona? Desi se neka vatra ogromna koja sprži zemlju. Znači, nema na šta pada ovaj moj fotoaparat. Dakle, neka druga sila koja je jača od sile gravitacije. Dakle, i u prirodnim naukama više ne važi ona udžbenička priča koju smo mi učili kad smo studirali, mislim, u gimnaziji logiku ili filozofiju ili filozofiju nauke itd. Dakle, i tamo, kao i u društvenim naukama, o kojima se govorilo posprdno kao nekim nepreciznim, neegzaktnim itd., pa je da bi bili egzaktni u 19. veku, ekonomisti su političku ekonomiju preimenovali, prekrstili u ekonomiku 70. godina, da bi lično na matematika, fizika, dakle da je prirodna nauka, da je egzaktna, koristi kvantifikaciju i koristi merenja i koristi matematiku. Dakle, ona je egzaktna. Nije tim od psihologije izbora potrošača, prebacivanja na logiku izbora i formalnu logiku, mi smo samo tehnike usavršili možda, ali suštinu problema nismo rešili. Zašto? Zato što se pokazuje da je na neki način ono što je rekao Haeckel, biolog i tako dalje, i da je i stvarnost aproksimativna i pomalo neodređena. Dakle, i naša misao, ako hoće da bude egzaktna, mora da bude
pomalo fluidna i neodređena, da bi bila realistična i da bismo mi mogli da shvatimo i još dodatno razumemo šta se događa i na osnovu toga da nešto i kažemo. Dakle, nije više, mora da se redefinišu i sami naučni zakoni i pravilnosti i obrasci ponašanja. Nije ako A, onda B, nego ako A, možda B. Dakle, posibilizam i probabilizam. I zašto je teorija verovatnoće? I zašto je matematizacija rizika krenula napred? Ali istovremeno doživjela je poraz svaka matematizacija neizvestnosti. Neizvestnost je mere našeg neznanja o budućnosti. Niko ništa ne zna o budućnosti. I ti koji pričaju i razne babavage u nauci i tako dalje, koji pričaju priče o futurologiji, to je priča za malu decu i to je priča za zabavu. Mislim, mi ne znamo šta će se desiti kad izađemo, da li će nam past na glavu nešto ili će izbiti četvrti i peti svjetski rat. Dakle, problem je da se na silu vrši kvantifikacija, merenje i disciplinovanje, da kažem, te stvarnosti, tog dela stvarnosti koja se zove budućnost, koja ne postoji i koja pokušava da se kvantifikuje, predvidi i da se obezbedimo od raznih rizika. Možemo se obezbedimo od rizika, ali ne možemo od neizvesnosti. Čovek koji je bio vrhunski naučnik u prirodnim naukama, Milutin Milanković, je bio svestan tog problema. On je napisao jednu lepu, literarno čak lepu rečenicu, gde je rekao da ćudi eola, znači vetra, ne možemo da uhvatimo matematičkih formula. A kako možemo ćudi ljudi, klasa, grupa, država, nacija, vojski i tako dalje da uhvatimo i da predvidimo? I zato sve ovo, strategija koja je napravljena, scenario koji je napravljen na razbijanju Jugoslavije i tako dalje. Ja sam imao prilike da ga vidim u trenutku kad je nastao i Bora i to i to. Dakle, predviđeno je u 12 faza da se uradi ono što još nije urađeno. 12. faza se još nije desila. Dakle, ali to je trebalo da se uradi za 12 meseci. To je neko sedeo u nekom kabinetu i to pisao. Ali istorija se događa na terenu, u šumi, na proplanku i tako dalje. Dakle, oni koji su mislili da mogu da planiraju, prave, projektuju i tako dalje, kabinetski, oni su mislili da su oni potpuno desubjektivizovali one tamo na terenu. Dakle, oni su pomislili ti na terenu koji su na lokalu odlučivali, dakle, princip lokaliti ili specifičnosti, dakle, deluje bez obzira na savršeno planiranje, savršeno strategije, strateško planiranje ili ne znam kakve projekcije i planove. Napravljen je kao projekt, na primjer, Sarkozy, pa gde je sad Sarkozy? Napravljen je kao projekt Marcon, pa kako se zove ovaj Francus? I to je sve kraći rok upotrebe tih ljudi projekata i procesa projekata. Dakle, neki ljudi na terenu su shvatili da se ozbiljno događa istorija i da oni treba da uzmu svoju sudbinu u svoje ruke. Dakle, svi ti planovi, ja sam ovdje citiram ovoga Atalija. On je jedan od tih opakih i zlih ljudi koji pravi te projekte. On je rekao, ja sam čitao njegov intervju, da je on detaljno razradio, to nije nov scenario, o tome je pisao Bismarck i tako dalje, ovaj slučaj u Ukrajini. Ali se i on je priznao da se uplašio posledica toga, jer on nije mogao da predvidi da će stvar ići toliko u toj meri. Jer ljudi na terenu zaista pomisle da su subjekti istorije i da njihova sudbina, njihov život i njihova budućnost zavisi od njih. Tu ne pomaže nikakav um ni ovoga Atalija ni tako dalje. Istovremeno, da kažem nešto što može da ne bude samo optimistički i crno i pesimistički sve, da bude primjer da učimo od tog istog Atalija. Dakle, on je napisao knjigu Istorija budućnosti, ne šok budućnosti, nego nešto o budućnosti i tako dalje, i gde otprilike on objasnio kako treba da se sa ovim narodima koji se odriču sami svoga, da budu subjekti istorije i postaju neistorijski narodi, kao mnogi neki mali drugi u njihovom susedstvu, to mislim, kad to kažem, mislim na srpski narod, da su nesposobni, da su ovakvi, da su onakvi i tako dalje, mi sami sebe pljujemo i kritikujemo, da smo nikakvi i da smo jedino zgodni da budemo kolonizovani. I da preumimo i da promenimo sve, identitet i veru i večeru i sve ostalo. I gastronomski podrazumeva to stvari, ne samo duhovno. Dakle, on je istovremeno, ima grupu ljudi, i tu je jedan naš Srbin, sin mog jednog prijatelja, koji radi aktivno na tome, on rešenje za Francusku i za Francuze sasvim drugačije pravi.
Jer u tim kataklizmama i tim sukobima koje on planira za druge, ima otprilike 80-90 žarišta koje može daljinskim upravljačem da aktivira mašinerija, vojno-industrijski kompleks vodećih država i tako dalje. Tamo gde je najisplativije trenutno da se uloži, jer je najisplativija investicija danas investicija u rat. I privrede velikih zemalja su podešene tako da mogu jedino funkcionišu ako ima ratova. I zato se prave ratovi. Ako kriza nastane, znači, Karl Schmitt još rekao, iz male krize izlazi se malim ratom, iz velike krize velikim ratom. Mnogi ekonomski privredni istoričari ozbiljniji smatraju da se iz velike krize 30. godina izašlo tek drugim svjetskim ratom, koji je, pored ostalog, doneo i kompjutere, i informatiku, i kibernetiku, i tako dalje, i tako dalje, jedan ogroman, koncentrisan državni napor, koji je nemoguć u uslovima klasične liberalne tržišne privrede i društva, je omogućio da se taj napor prvo na jednom mestu koncentriše. John Kenneth Galbraith je bio direktor biroa za cene u Americi u vreme rata. Dakle, i izašlo se iz krize tako što je John Maynard Keynes, koji je bio mudar čovek, i sprečio da pobedi radikalno neko levo krilo i tako dalje, da pobedi komunizam, napravio je državu blagostanja i napravio je socijaldemokratski projekt. Dakle, i Bretton Woodske institucije, koje još uvek donekle formalno traju, dakle, kao sistem im obrazac za čitav svet, kenzijanski model, sve dok do ovoga tačerizma i reganomike i tako dalje, kad se promenio koncept. Dakle, svi ti problemi koji nastaju, mi jednostavno imamo situaciju takvu, evo i sad završiću s tim, ajde da ipak suzim stvarno društvene nauke. Vi sad nigde u svetu, u ozbiljnim zemljama, ja sam bio na postdiplomskim u Americi, sad kakve su postdiplomske i doktorske i ove one studije, to nema veze sa naukom, nikakvu nauku. Jedino malo od ekonomske nauke ostalo nešto ozbiljno u Nemačkoj na mikronivou. Betriebs, Wirtschaft, Wissenschaft. To je preduzeće i tako dalje. Ili ergonomija, mislim, odnose, ne znam, na radno mesto i mašina i čovjeka i tako dalje. Dakle, šta se pretvorilo? Ekonomska nauka se pretvorila u tehnike ubeđivanja i preumljivanja. Genomika uma, to je firma jedna, Mind Genomics, vlasnik je neki Howard Moskovic, ona treba da ubedi Amerikance da onu smrdljivu ribu i otrovnu koja tamo pliva Meksičkim zalivom posle izlivanja one nafte, kupuju. I oni kupuju povećana potrošnja kao rezultat njihove propagande za 2-3% više, jer oni kažu zakoni koji štite kvalitet hrane u Americi su najbolji na svetu. Dakle, to je dobro, samo jedite vi to i tako dalje. Dakle, sve se svelo na to ili se svelo na besomučnu ideološku propagandu. Mi imamo ovde slučaje ovih naših neoliberala i tako dalje koji galame i pričaju priče koje niko normalno svetoviće ne priča, to više nikakva nauka nije, da ne priča, da pominjem imena. Dakle, to je skliznulo ili u tehnike psihološke operacije. Samo jedan primer da navedem. Setio se jedan Kinez iz Singapura i jedna šarmantna dama iz Pariza da naprave jedan projekat, jednu priču, gde će uzeti velike pare. Dakle, tržišni kapitalizam je kapitalizam u kome vlada konkurencija. Naravno, ne vlada konkurencija. Nikakvim tržišnim odlukama nije napravljen sporazum između Amerikanaca i Kineza da ovi izvoze sve živo tamo, a da ovi otkupljuju državne obveznice američke. To je neki politbiro, globalni, svetski, tako da je odluk. Nije spontanim tržišnim delovanjem do tog došlo. Ali na nekim drugim nivoima, srednjem, postoji neko tržište, dakle. I postoji konkurencija. I vi kad učite ove tamo na Babson College-u, Harvard Business School i tako dalje, vi učite kako se bore sa konkurencijom, strateške planiranje, ono držne daje. Ali ružna je reč konkurencija i svađa i tako dalje. Dakle, mi moramo da odanemo u neku ideološku formu. Da kažemo, eto, mi se borimo na krvi nož, na tržištu, ali mi smo fina gospoda i mi smo ljubazni. I dakle, to je tržište, nije okean crven od krvi ajkula koje se međusobno grizu i ujedaju, nego je to jedna fina, on je plav i mi se ljuljuškamo tamo u jahtama ili ne znam čemu i tako dalje. Dakle, oni su formulisali nešto što se zove Blue Ocean Strategy.
strategija plavog okeana, plavetnog okeana, bonanca. I organizovali su tako da su napravili kurseve da svi ovi pripravnici ili neki srednji menadžeri, ne top menadžeri, mlađi ljudi, dođu na taj kurs koji je debelo se plaća tamo i to je sad stvar prestiža. Ko nije bio na tom kursu, taj ne može da napreduje da dođe do nekog menadžera. Velike svetske firme šalju tamo masovno ljude. I oni istovremeno prodaju tu knjigu. Za 2 godine ta knjiga je prevedena na mnoge jezike i prodata u 50 miliona primeraka. Da li je to ekonomska nauka koja objašnjava i upućuje na razvojnu politiku i tako dalje? Nije. To je propaganda, psihološka operacija. Kao u ratu što se vodi psihološki rat, tako i ovo rat je jedna vrsta. I zato je važna strategologija. I zato su važne analiza vojnih, paravojnih i ostalih pojava i procesa u svetu. Dakle, šta se posle događa? Oni su toliko para zaradili da su napravili u Italiji, gore na ovim Apeninima, napravili su neke kao svemirske stanice, zgrade u kome dolaze ovi na kurseve i tako dalje. Na kraju su oni iznajmili Versailles i tamo su držani ti kurseve. Dakle, stvar je došlo do neke karikaturalne forme, dakle, stvorena je neka virtuelna stvarnost u kojoj ne može se snađi neko koje ima i godine i životno iskustvo i znanje i čitao i gledao i putovao i video i tako dalje, jer je situacija takva da ljudi više ne mogu, i dobronamerni ljudi i normalni ljudi, da razlikuju šta je stvarnost, a šta je virtuelno nešto što je proizvedeno. Dakle, ta granica se briše i glavni cilj strategije jeste sluđivanje, izbunjivanje i manipulacija. A to nije ništa novo. Mefistofeles je rekao Faustu, narod ne može da zadovoljiš, kad ne može da ga zadovoljiš, ti ga zbuni. Dakle, to je stara stvar, ali to sad intenzivno se to radi i koriste se ogromni ljudski resursi, ogromna materijalna i tehnička sredstva i mi imamo rezultat to da imamo to zbunjivanje, sluđivanje, ispiranje mozgova, preumljivanje i jednu manipulaciju i ono napisuje čitavu knjižurinu Karamurza o promeni svesti ili već kako se to zove. I istovremeno imamo priručnike u kojima tamo neki Cooper koji govori o slomu nacije i tako dalje, daje praktične uputstva kako postupati sa poludivljim narodima na Balkanu ili ne znam drugde, različito nego kako se kulturni civilizovani ili ne znam ovi narodi međusobno ni drže se i prava i običaja i lepog ponašanja i tako dalje, a ovi su jedini navikli, jedino efikasno ako im zavrćemo ruke, bijemo i pušimo i udaramo po nosu. Dakle, i to se smatra normalnim. To su priručnici, da li je to nauka? Neka nauka jeste, sigurno. Manifetluci, mislim, Kurani i marifetluci nisu isto, dakle, oni više se bave marifetlucima i teorijom marifetluka nego Kuranom. Jer ovaj deo iz ove knjige, to je prvi deo ruske poslovice, koja glasi, prvi deo se glasi, Bogu se moli, znači traži neki smisao, neko duhovno, kao obali plovi. To ima kod svih naroda. Pomozi si sam, pa će ti Bog pomoći. Ima priča o nasrednim Hođi koji je tamo pitao Hođu, ukrali mu nešto i tako dalje. A ovaj je rekao, pa dobro, jesi zaključio ti to? Pa nisam, kaže, nisi ti u propovedi rekao, treba zaključati. Pa kaže, mislim, nije dovoljno da se voliš Allahu, nego moraš i zaključati što ti nešto ne ukradu. Dakle, to je čitava prouka i priča, nema nikakve velike mudrosti tu. Dakle, ima mudrosti o tome kako nam ispiru mozak i kakav stav prema životu treba da imamo, prema društvu, prema drugim ljudima, prema istini i prema nekoj budućnosti. Ko je odgovoran za budućnost i ko misli na budućnost, taj se priprema za budućnost. Ne mora da znači će biti pobednik, ali sigurno neće biti među poraženima, izgubljenim. Dakle, ako mi svesno idemo da se desubjektivizujemo istorijski, da nismo više subjekti istorije, a bili smo kroz čitavo vreme, i bili smo na prvoj liniji udara, i sad smo na prvoj. Ovo sa digitalizacijom i čipovanjem, to je eksperiment svetski na Srbima, što sprovodi naša premijerka. Kao što je prvi eksperiment u evropskim integracijama bila prva Jugoslavija. I prva regionalna država u svetu je bila prva Jugoslavija, i tako dalje. Dakle, mi smo na neki način tu, zašto? Možda smo zanimljivi, reagujemo i tako dalje, nismo glupi, ali mi smo istovremeno i oni pokusni kunići na kojima se isprobavaju stvari koje će se posle negde primenjivati ili se neće primenjivati. Ideja o
ratu pomoću posrednika i o ratu bez pobednika prvi put je isprobano u Korejskom ratu 50. godina, da vam ne pričam sad detalje, a onda 90. godina ovde. Ali ideja o tome da pomoću posrednika ti ostvaruješ pobedu nije nova. U bici kod Pelasija, kad su Britanci zauzeli Indiju, u toj bici učestvovalo je 3000 vojnika na strani Engleza. Koliko je od njih bilo Engleza? 900. Ko su bili ovi drugi? Dakle, ta stvar je, nije nova. Dakle, mi proučavajući te stvari i proučavajući i pravići neku sopstvenu strategologiju, što sam ja pokušao da uradim, i neću sad vam čitam početak, moguća su tri osnovna pristupa razmatranju problema strateškog načina mišljenja i strateškog delanja. Dakle, ja mislim da smo mi u mnogome loše prošli, između ostalog, zbog toga nešto smo se, ne znam, svađali, nismo bili složni i tako dalje, nego što nismo strateški mislili i delali, nego smo rasipali drugo. Bio je jedan jako zanimljiv skup pre 3-4 godine, ne znam da li je neko bio prisutan, tamo u Banja Luci. Skup je organizovao o tome bilans, srpski bilans 20. veka. Naš jedan prijatelj koji nije naučnik, koji je automehaničar, koji je o svom trošku pozvao neke ljude iz Beograda, iz Podgorice i tako dalje, iz Doboja, Trebinja, Banja Luke, da vidimo šta je to, kako smo mi završili taj 20. vek, kako ga je rekao, hoćemo, kratki 20. vek, za nas, Boga mi, nije bio kratak, bio je vrlo dug i debeo i tragičan. I, naravno, tu je bilo svakakvih priča, katedarskih, profesorskih, akademskih, dosadnih i tako dalje, međutim, jedan dečko mlađi iz Doboja je jednu jako zanimljivu analizu napravio i rekao otprilike, šta je to ono što knjigovođa kaže, aktiva, pasiva, šta je dobitna, šta je gubitnička strana, i ispada da je u 20. veku da smo mi uglavnom bili, da je bila pasiva, da je bila gubitničkih stavki mnogo više nego dobitničkih i da je jedina dobitnička stavka Republika Srpska, koja se isto po principu kuvanja žabe na naše oči topi i nestaje. I onda sam ja postavio pitanje, ajde, to se desilo i to sad konstatujemo. Mi možemo da kukamo, da se žalimo, da naričemo, plačemo ili da padnemo u depresiju i da se ubijemo. Ali treba da postavim pitanje zašto se to desilo. I ja sam napravio jednu malu anketu, to je vrlo zanimljiv rezultat, nemam sad rano da vam izložim, ali između ostalog, pre te ankete napravio sam jedan upitnik o sledeće stvari. I na kraju smo se prilično složili, onako posle male rasprave, da je ipak to što nije bio neki nacionalni centar, strateški orijentir, prema kome, iako na običan narod misli da postoji takav centar, ne postoji, nažalost. Bilo je da smo zato platili tu cenu. Ali jedna od pretpostavki da može da se napravi, da se sluša, da kažem, neki tajni, tihi ili poluglas ili tog nekog, neki signali koji idu iz nekog takvog centra za nacionalnu orijentaciju, potrebno je da znamo elementarnu stvar. Ko su nam prijatelji i ko su nam neprijatelji? Hajde, u toj kombinaciji nemogućoj. Trojna kombinacija je uvek takva da dva protiv onog trećeg se tajno dogovaraju i ova dva protiv ovog i svi protiv svih. Dakle, tu nema sreće i tu nema rešenja. Tehnički je nemoguće tu izaći iz tog začaranog kruga. Dakle, ovi kažu da je Republika Srpska, recimo, šta ja znam, Hrvati i ovi, kako se zovu, muslimani, da je to genocidna tvorevina i tako dalje. Oni se deklarišu kao naši neprijatelji. I jedni i drugi. Ali mi treba da znamo, mislim, ovo nije stvar koja ima veze sa Srbijom u Bosni, u principu govorim o tome, šta je prijatelj i šta je neprijatelj. A posle ću vam pročitati nešto kratko, mislim da će vas jako to zanimati. O tome šta je danas prijatelj i neprijatelj uopšte i šta je bilo nekad ranije. I šta je izdaja i šta nije izdaja. Dakle, mi moramo da znamo, ako ništa drugo, da opstanemo, da se spasimo, ne treba mi da ratujemo, da napadnemo ove i one. Moramo da znamo ko nam je veći neprijatelj i ko je u tom nekom eventualnom neželjenom, znači strane sukobu, ko može da nas porazi i da nam nanese štetu i tako dalje. Dakle, svest o tome ko je veći neprijatelj, samo to pitanje je bilo šokantno. Naravno, rezultati toga nije bitno, su bili
zanimljivi i ja sam prijatno bio iznenađen. Ali da vam samo kažem oko ovoga šta je to što je, zašto je važna strateški i strategološki način mišljenja, pa naravno i delanja posle ako bude sreće, ako ove. Zato što se mnoge stvari u svetu menjaju. Mi moramo stalno ono glokalizacija, globalno da mislimo i lokalno da delujemo. Dakle, moramo stvarno da imamo, jer izgubit ćemo se oko sobstvenog repa, se vrtimo, kukamo, žalimo se ovako, onako. Situacija u društvenim naukama je jednako loša. Evo, ja sam nekoliko primjera naveo. Zašto se kod nas guše? Iz interesa. Meni govore ljudi, ovi tajkuni, biznismeni, šta se baviš savremenim ekonomskim problemima, bavi se prirodnom istorijom, dobit ćeš para koliko hoćeš, ćuti i uživaj. Zato što udaramo interese. Neko ko je ekonomist i bavi se ovom pljačkaškom privatizacijom i ostalim stvarima, on je udaran na interese. Dakle, istovremeno žena koja je Marta Nussbaum, koja je američka profesorka i istovremeno živi u ovome, u Indiji i tamo je pod uticajem pedagoških ideja, Gandijevih i tako dalje, ona smatra da je za postavljanje, potiskivanje društvenih i humanističkih nauka ugrožava demokratiju u redu. Ovi su napravili jednu analizu u Južnoj Koreji i imao sam prilike kad sam bio Japanom da pratim taj buran stvarno industrializaciju, modernizaciju i razvoj Južne Koreje koji je bio dinamičniji nego u Japanu i koji je doveo do pucanja mnogih brakova, psiha ljudskih, prijateljstava i tako dalje. Strašno naporna je bila modernizacija Južne Koreje. Dakle, oni su ustanovili da je jedno vrlo patriarhalno i visoko moralnoj naciji u osnovi i raste korupcija, krađa, kriminal i tako dalje i tako dalje. I onda su napravili analizu, ustanovili su to zbog toga što više se uopšte nema, ne predaju se na univerzitetima na discipline društvenih nauka i humanističkih nauka. I država je dobila ogromne pare da se otvori 18 katedri i tako dalje. Jer su oni rekli, mi dajemo nekom klincu od 10-12 godina da upravlja onome na Formuli 1, da sedne u ovo i da juri, tako dalje. Dakle, nema svest o tome. Dakle, nisu samo to stvar lar pur lar, ajde ja volim ovo, pa sad idem da bi bio zadovoljan životu i čine mi to roditelji i tako dalje. Dakle, potrebno je društvene nauke stalno na neki način dovode u pitanje i proveravaju kredibilitet u vrednostnom smislu, aksiološkom, moralnom i tako dalje, i u nekom drugom, u smislu društvene efikasnosti i pravičnosti, u krajnjoj liniji, što nije beznačajno. Taj zahuktali motor tehnički, ekonomski i ostali. Dakle, u svim tim, dakle, negde je to, ima čuveno kraljičino pitanje i kraljičin odgovor. Kad je nastala kriza 2008. u Engleskoj, kraljica pozove ekonomiste, kaže, kakvi ste vi naučnici kad niste predvideli tu krizu? Šta je to, ta vaša nauka, ništa, nije ni za što, ne valja pišljivog boba. E, onda su oni, Englezi su fino govorili, pa to je zbog toga što niste dovoljno izdvajali za društvene nauke, pa kad dajte više para, pa će biti više pametnih saveta. Kod nas se izdvaja za nauku 0,3% nacionalnog dohotka, za sve nauke. I o kakvoj mi naučnoj politici možemo da govorimo u tim uslovima? Istovremeno, iz budžeta Srbije za finansiranje nevladinih organizacija ide više para koji se bave kvazi naukom, propagandom i ostalim stvarima, glupostima, koje kakvim, nego što ide zvanično za nauku. Dakle, mislim, govorimo, u tom smislu možemo govoriti o našim specifičnostima, ali što se tiče ovih opštih nekih trendova, ista je stvar i gora u nekim drugim zemljama. Dakle, kriza, udaramo mi više na interese ovih, pa nas ne vole i društvenjake, kritični smo i tako dalje i tako dalje. Dakle, ne može da uđe niko iz društvenih nauka u akademiju nauka. Ne mogu da uđu pesnici i u poslednjih od 2003. godine do danas broj odeljenja društvenih nauka članova se smanjio od 19 na 6. I sada vam ne pričam o tome. Dakle, ne može. Mi samo treba sada odglumimo samoubistvo i da sami smo sebe ukinuli, a ne da su nas drugi ogušili. To je takva situacija. A samo oko toga da vam kažem kakva je evolucija rata, evolucija sukoba. Danas imamo 100 vrsta, imamo ekonomske sankcije, imamo ono 100 vrsta ekonomskih ratova. O tome da ne govorim posebno. Ima jedan institut u Vašingtonu koji se bavi isključivo sankcijama. I to je pojedinačni slučajevi
tu su analizirani od 45. do nedavno i i to je jako zanimljivo kako te sankcije deluju i šta to znači. Sankcije su delovale više razvojno ovde nego rat stvari neki tako dalje na privredu u Srbiji. Pogotovo što nisu verovali da će to dugo trajati. A onda kad su poverovali, onda su vlastodržci uzeli da se oni bave švercom, a nisu prepustili ovim običnim nezaposlenim ljudima. I kad je stvar postalo sistem, onda smo stvari priveli kraju. Dakle, priča kraja, nema kraja, iako ja sam rekao da endizam ima i svoju modu i prolazi, ali bolje da ostavim malo vremena za pitanja, s obzirom da je Boro nestrpljiv da odgovara na pitanja. Da. A ne nego ovu knjigu. Molim? Prijateljima, neprijateljima. Aj, dobro. Dobro, možda ajde bude pitanje, pa ću u pitanju. Dokle ću ja pronaći. S obzirom da smo poprilično probili termine, ako baš neko ima žarku želju da postavi pitanje, možemo koje pitanje je tu? A prvo, ja bih volio da profesor Rocić ukaže svoje iskustva iz Kine i iz Rusije, jer i to je, nije samo bilo Japanu. Molim? Neka iskustva vezamo za Kinu i za Rusiju, jer u ove zemlje bio ne samo u Japanu i Americi. Bolje o pozitivnim iskustvima, da ne ispada da ja kritikujem sve redom. Iskustvo, neverovatno iskustvo, prosto neshvatljivo da to može da postoji. Ja nisam verovao u takvo intelektualno vođenje društva, jednog velikog društva, jedne velike države i prostorno i po stanovništvu i po prilici, tako da kako je Kina. Bio sam u Chongqingu pre godinu i po dana dve na jednom skupu koji je raspravljalo to pitanje. To su bili mnogi stranci, bio je bivši predsjednik Poljske, bio je bivši premijer Francuske, bio je bivši ministar financija Engleske i tako dalje, iz Afrike, iz doline Mekonga i tako dalje. I to je jedan neverovatan primer, ali mislim, mi nismo Kinezi i to ne može da se desi kod nas, jer tamo nije partija. Partija, ono što je bila, nego je partija, jedna vrsta duhovne, intelektualne elite koja radi u nekom opštem interesu i koja primjerima pokazuje da je to što radi u opštem interesu i zato je prihvaćena, ljudi to s poverenjem prilaze. Dakle, njihova ta, kako se zove, taj tim, na primjer, Li Fu je profesor ekonomije koji je smislio ovu ideju novog puta svile. On je bio pre toga više od 10 godina drugi čovjek Svetske banke. Dakle, čovjek koji zna kako funkcionišu tržišne kapitalističke zapadne privrede i uopšte kako funkcioniše svet. I on je, kad se vratio, njemu su osnovali institut za razvoj Kine i on je sa mlađim ljudima radio opet 10 godina i smislili su tu ideju o jedan put, jedan pojas, jedan put, novi put svila i tako dalje. Ono što bi rekao kolega Stepić, to je prvi put sinteza velurokratske i talasokratske, znači da li kopno, da li more i tako dalje, jer tu postoji nekoliko puteva. Jedan između ostalog je nautički put koji ide preko, ne znam, Mikronezije ili tamo Novog Zelanda, Australije do Kalifornije i ovaj drugi koji ide kopneni, koji ide gore sad, oni su za 3 godine izgradili 11.000 km brze pruge od Chongqinga do, taj se put završava privredno u Duisburgu. Tu idu samo kargo, ne idu putnici. I treba se produžiti dole do Madrida. I sad treba da ide još gore, onoj Bami, što ja znam, nije važno sa to, ali on ide, on spaja u stvari 3 kontinenta, ne računajući ono tamo, znači Aziju, Evropu i Afriku. Ovo što ide stari put svile od Chongqinga do Carigrada, to se isto na neki način, to je DHL preuzeo i tako dalje. Dakle, to se realizuje se na veliko i, dakle, to je jedna koncepcija koja je novi način vladanja i upravljanja i usmeravanja globalnim ekonomskim procesima, ne samo u Kini i tako dalje. Bila je velika rasprava i svađa tamo. Sada ima i polarni put svile. To je treći pravac, izvinite. Zanimljivo je se nekoliko stvari. Recimo, tamo oni imaju problem da se dogovore sa Indusima i tu sukob potpiruju Amerikanci. I sad oni, taj put koji trebao da ide tamo nautički, trebao da ide preko Indije. Međutim, Amerikanci su rekli, nemojte vi to, to je protivno vašem interesu, i oni naprave 2 puta, preko Pakistana i preko Indokine.
Dakle, mislim, druga stvar, ovi kažu, zašto vi da upravljate, ovi nezadovoljni su skupom koji je održan tamo 20-orice, neozbiljna priča, ja sam dobio jedan dokument, gde se analiziraju stavovi Italijana, kažu, oni pričaju prazne priče, to je neozbiljno. Zvanični dokument u kome se, onako, bledoslovi, ovi pričaju gluposti, to nema veze, kako i tako dalje. Mi očekujemo mnogo više od grupe 20 da da neke korisne ideje i tako dalje. Nemojte da tu pričate priče i zavodite za gole šplanine. Dakle, kad je bio tamo Indus jedan koji je rekao, ovi su rekli, mi otvoreno, mi hoćemo da uspostavimo novi globalni sistem ekonomske upravljanja svetskom privredom, koji će biti uzajamna korist i tako dalje, ne kolonijalni ovaj onaj, i tako dalje, i oni imaju u tom pogledu uspeha velikog u Africi, ogromnog, i u Indokini. I onda je rekao, zašto vi, Indus, zašto ne mi, otprilike mi imamo isti broj stanovnika, Indija i Kina, a i privrede su nam ukupan tu otprilike negde blizu i mi ćemo, vi ćete da postanete po obimu, po agregatnom merilima privreda broj 1, ne per capita, a i mi smo tu negde i tako dalje. A ovaj njemu Kinez mrdo ladno kaže, pa zato što nemate devizne rezerve koje mi imamo. Deficit u trgovinskim odnosima između Amerike i Japana je 12 milijardi mesečno deficit imaju Amerikanci. A ovde je 28 mesečno milijardi. Istovremeno, na američkom tržištu 70% potrošnih dobara su kineske robe. Najbogatiji čovjek posto trgovac, nije ni onaj, ni Bill Gates, ni onaj kako se zove pre toga. Dakle, promenila se stvar. Naravno, sa krizom i sa mnogim stvarima se sad menjaju. Činjenica da više Kinezi idu zato da se ukine monopol petrodolara, da se trguje i drugim valutama, i juanom, i rubljom, i tako dalje, menja kompletno situaciju i čini svetski sistem multipolarnim, zahvaljujući ekonomskim promenama. Dakle, oni imaju pare, oni imaju devizne rezerve, oni imaju ideje kojima se ovi drugi ne suprotstavljaju. Ako oni daju beskamatne kredite tamo Etiopiji ili Keniji ili ne znam kome, i ne traže uopšte da otplaćuju oni te kredite u parama, u dinarima, nego u berzanskim robama, u nekom drvetu, u bakru, u ovoma i tako dalje. A i ovi vide Afrikacije, se grade pute, vide nešto mrda napreda i tako dalje, nisu došli samo ovi da naprave enklavno nešto da ih iskoriste i šutnu. Dakle, mnoge stvari se tu događaju. Dakle, to je jedan primer, ali tu mi treba da učimo, ali da ne pričam sad o tome, ima tu bezbroj stvari koje ovde postoji ogroman otpor i da se ta stvar aktualizuje i našto uradi, aktivira i tako dalje. Oni su, mislim, tu uspešniji nego bilo ko drugi i u odnosu čak i na Ruse, mislim da oni tu koriste sva moguća sredstva. Dakle, veći i aktivniji je tu uticaj Kine na Rusiju u privrednim stvarima nego što je obrnuto. Ali postoji neki, uslovno rečeno, neću kažem tajni, ali neki prećutni dogovor da se koordiniraju akcije. S obzirom da je ta sudbina ovoga južnog dela Intermarijuma još u raspravama između Putina i Trumpa i ne znam da li će biti ovde ovog rata, da li će biti krstaški rat ili će biti drugi svjetski rat, ali mi ako budemo mudri možemo da izbjegnemo jedno i drugo, ali izgleda da nismo dovoljno mudri, opet se guramo i trtimo i gde treba i gde ne treba, naravno gde ne treba. Dakle, ta stvar je još otvorena. I u kojoj meri, šta i kako, to ne znam. Mislim, ja nisam na tom mestu gde mogu da znam. Ja sam u nekom savjetodavnom telu kineskom, koji se zove Međunarodni akademski savjet, desetočlano telo koje zaseda jednom godišnje u Kini, jednom u Evropi, i sastavljeno je od 3 Kineza i 7 Evropljana. Na čelu toga je predsednik Kineske akademije društvenih nauka, potpredsednik tog tela je Huang Ping, direktor Instituta za evropske studije u Pekingu, pri akademiji toj, i glavni savjetnik njihovog predsednika za Evropu. Mogli ste da čitate intervju s njim na skoro čitavoj stranici Politike 16. jula 2016. kad je bio njihov predsednik tu, da vidite otprilike šta je to. Dakle, tu se nešto radi, tu su moguće razne stvari, međutim, to ide jako teško, zato što neko je uzao monopol u tome i jednostavno blokira tu stvar i na neki način
tu se stvara neki tromb umesto da ti kuliše krv i roba i ideje i ljudi. Ima mnogo naših mladih ljudi tamo koji rade i lepo žive, ali mislim na državnom nivou, na nekom krupnijem, da je stvari idu jako sporo. Ovo što je ova pruga i tako dalje, mislim, dok smo mi raspravljali o tome tih 400 km, oni su izgradili 11.000 km brze pruge. Mislim, tako dalje. Naravno, moj prijatelj, Bjelovir, ima i kritičkih primjedaba i on kaže da su oni najefikasniji i najopasniji globalizator Kina, ali i može i o tome da se, oni jesu efikasni globalizator. I mislim, ja, ako hoćete moje mišljenje o tome, ja mislim da je to dobro što se Kina pojavila, jer mi možemo malo da dišemo. Nismo toliko pritisnuti, imamo malo malkice manevarskog prostora, jedino ako svest o tome da od nas zavisi i naša budućnost, a ne od drugih, i da se prepustimo, da čitamo Susana šta ko želi i tako dalje nama, i da se pravimo da smo nesposobni, nemoćni, da molimo pomoći i tako dalje, da se dodvoravamo nekome, onda možemo da to i iskoristimo. Naravno, taj prostor će se povećavati, ali vidimo da nezavisno od toga, Grčka je u Evropskoj uniji, Kinezi su kupili ne samo Pirej, nego i Solun, Kinezi su kupili aerodrom u Tirani. Dakle, mislim, nemaju, oni su gadljivi ideološki ili ne znam šta oni. Dakle, čisto ekonomski interes i to obostrani interes. I tu para vrti, najviše se vrti para danas u Kini i najdinamičniji je razvoj i najkorumpiranija zemlja na svetu je Kina. Tamo pred futbolsku utakmicu streljaju ove korumpirane. Imam ja jednog prijatelja. Tako koji... mislim, to su, tamo se događa stvar. Centar sveta se pomera tamo. Čim su počeli da otkupljuju slike, ovaj klasični slikar evropski, Indusi i Kinezi, a pre toga su otkupljivali Amerikanci, nosili iz Pariza tamo, znači da se sve pomera tamo. Od privrede, kulture, nauke. Ja sam bio u Sariju, to je Šangaj Advanced Research Institute, 4400 ljudi ima institut. Mislim, to je posebna priča. 3 godine postojanja, oni su već 8 Nobelovaca imaju u tom institutu. A kako su napravili institut? Oni su pozvali najbolje Kineze, koji su američki državljani, ne znam kako su zatekli tamo, pronašli su ih, pozvali ovde i oni su mobilisali najbolje studente i asistente sa Fudan univerziteta i sa drugih tamo i doveli ih tamo i napravili institut. Institut je prvog dana, kad je osnovan, napravljen je muzej instituta. A šta je u tom muzeju? Ne tamo što su oni rade, ima i to i tako dalje, nego su, to je kao ova otprilike ova prostorija, i tamo su vam slike svih saradnika. Kao ono trudbenici u Rusiji, ja sam imao prilike da vidim to u nekim gradovima, u fabrikama, onaj najbolji radnici, trudbenici, pa slika i tako dalje. Na kraju godine vi dobijete sliku veličine vašem naučnom doprinosu. Dakle, neko ima veliku sliku i velika glava njegova, neko ko nije, ko ima veliku sliku, taj možda se slika. Dakle, iduće godine ga nema tu. Časlave, imam ja jednog prijatelja koji mene prekida ovo kao ja sada tebe. I ja ga pitam, pa što me Mišo prekidaš? On kaže, zamaram se kad ćutim. Nije, pročitat ću ovo oko ovih prijatelja i neprijatelja. Zašto je to važno? Zato što je nova vrsta rata, hibridni rat, Milomir to bolje zna, on je napisao jednu sjajnu knjigu koja je najbolja knjiga na svetu iz geopolitike. Ja to tvrdim iz jednog razloga prostog, što i ovi, i Rusi, i Amerikanci i tako dalje. Oni nemaju problem opstanka. Šta god da se desi, oni će opstati. Ako se nama desi nešto loše, mi smo mali, mi ćemo nestati. Dakle, naši geopolitičari i geostratezi i strategolozi moraju da budu mudriji, pametniji i dovitljiviji nego ovi iz velikih zemalja. Ako hoćemo opstati, opstanemo. I Milomir je primjer tako jednog dobrog i uspešnog. I pročitajte tu njegovu knjigu. Mislim, to je izvanredna knjiga, stvarno izbalansirana je. Tu su sve dobre strane i ovih mislilaca i njihovih ideja i sa istoka i sa zapada. Ali sa promenom prirode rata, mi sad pričamo sa hibridni rat, asimetrični rat, ovo ono šta je to i sad tako dalje. Da li će sad ovi doći tamo u Banja Luku pa će gađati ovo, da li će ovi da gađaju Donbas iz Zagreba i tako dalje, ili će iz Kaliningrada svima da ošišaju glave ili šta će biti. To je sad priča, mislim, ja nisam iz te oblasti. Ali da se promenila sadržina pojma konflikta u ratu, promenila se priroda rata, nevidljiv je postao rat. Ovo, psihološke operacije te i tako dalje, to je sve rat.
Dakle, i pojam prijatelja i neprijatelja. I to vrlo radikalno u posljednje vreme. Evo, o tome je pisao Baudrillard, a modifikovao ga je i još precizirao jedan čovek koji se zove Byung-Chul Han. Po imenu, reklo bi se da on iz Azije negde. On je Koreanac koji živi u Nemačkoj i koji piše na nemačkom i koji se smatra nemačkim filozofom i sociologom. On je napisao knjižicu jednu koja je izašla u Novom Sadu, koja se zove Umorno društvo. Preporučujem, kratka, mala knjiga, da pročitate to. Između ostalog, on tu razrađuje i precizira ideju prijatelja, neprijatelja, koju je formulisao Baudrillard, onaj simulakrum i tako dalje priča. Dakle, neprijatelj u prvom stadijumu, znači negde pred 2000 godine ili kad, pojavljivao se kao vuk. Dakle, ovo vuk i sve ostalo imena životinja je simboličkom smislu, dakle, metafora. Neka. Dakle, on je spoljašnji neprijatelj koji napada i od koga se ljudi brane tako što prave utvrđenja i podižu zidove. U sledećem stadijumu neprijatelj poprima formu pacova koji sprovodi operaciju u podzemlju. Borba protiv njega se vodi higijenskim sredstvima. Pacovski je kad su Turci osvajali Beč, pa onda su bušili odande i tako dalje, jednog iz Beograda koje inače tako dalje su koristili za to. Jer on je znao i turski, i nemački, i srpski. Ali to je dakle ta ideja da mi idemo ispod pa da im uđemo iza leđa i tako dalje, to je pod zemljom. Znači, neprijatelj poprima formu pacova i borba protiv njega vodi se higijenskim, znači deratizacija. Posle narednog stadijuma bube, neprijatelj preuzima viralnu formu, znači imamo bubu, insekta, kao simbol, sada na dezinsekcija je to sredstvo za neprijatelja koji se ponaša kao buba. To je biološki rat. Preuzima viralnu formu. Četvrti stadijum su virusi. Viralni. To je ono gde smo danas. Zašto je to sad važno? Protiv virusa se teže možemo braniti pošto su oni u srcu sistema, našeg sistema i svakog sistema. Virus je fantomski neprijatelj koji se širi preko čitave planete, svuda prodire i ulazi u sve pukotine moći. To su ovi teroristi Islamska država. Protiv toga ne može da se boriti, ne može niko da spreči to. Nevidljiv neprijatelj. I ne može da se isplanira neki ludak šta će da uradi, se sam sebe ubije i tako dalje. Dakle, neprijatelj poprimio vrlo specifičnu formu. Prema Baudrillardu, dakle, terorizam, savremeni terorizam je glavna forma toga viralne sile. Čak i u viralnom obliku neprijateljstvo sledi imunološku šemu. Brane se pa policaja, poveća se broj policajaca pa se obučavaju i tako dalje. Dakle, imamo instinkt za samoodržanje i da, borba da pobedimo i takvog neprijatelja u nekim ozbiljnim društvima. Ali genealogija neprijateljstva ne poklapa se s genealogijom tvrde sile. Sila pozitivnosti ne pretpostavlja nikakvo neprijateljstvo, izuzev autošovinizma. Zato je neuronska sila, još sledeća, manje vidljiva od viralne sile, jer nastanjuje prostor jednakog, liše negativnosti u kome ne dolazi do polarizacije prijatelja i neprijatelja, unutrašnjeg ili spoljašnjeg ili sobstvenog i tuđeg. Naš predsjednik, bivši jedan, je rekao, nama ne treba vojska jer mi nemamo neprijatelja. Svi nas vole i mi njih. Dakle, mislim, to je posljedica, mislim, nije on to izmislio, to je njemu neko čušno napisao, neki pisac govora i tako dalje. Ne verujem da je čitao i ovoga Byung-Chul Hana i Baudrillarda, ali neko je to rekao, dakle, mi treba da se ponašamo, drugi neki predsjednik je pre toga uništio tenkove i tako dalje, dakle, nemamo neprijatelje, svi smo jednaki, svi smo pozitivni. Jedino se mrzimo međusobno, jer ovi su, ne znam, ovi, a oni i tako dalje, ideološki. Dakle, neprijateljstvo je, dakle, imanentno samom sistemu, u srcu, što bi se rekao, sistema, kao što je, kaže, i društveni organizam ne razvija imuni sistem, ne razvija sistem odbrane. I to je osnovno, mi smo u tom sluđivanju, ovo o kome sam pričao, treba imati cilj da se narod obeshrabri, padne u depresiju i da poželi da nestane. Pišu se knjige o čitavim narodima, ozbiljnijim, zrelijim i većim brojčanima nego mi, koji više nemaju želju da žive. Sociolozi na zapadu knjige pišu o takvim. Dakle, narod više ne želi, izgubio je smisao života. Zašto japanska privreda ne može da izađe iz krize 20 godina?
Zato što su robotizacija i automatizacija, znači zapadnjački način proizvodnje, lišio je Japanca smisla života. On voli da radi. I to kao zanatlija. I nalazi smisla u tome. I sad šta umesto toga? Oni idu u kafanu ujutru i tamo malo je jači sa cake i tako dalje se napiju i onda kad se napiju onda se dernjaju ispred onog karaoke i dođu predveče žene da ih pokupe i da ih okupaju kao male bebe i sutra ponovo tako. I oni su očajni. Dakle, lišeni smisla života, izgubljena je perspektiva i osjećaj da budućnost ima smisla. Ne treba nam. Ja, studenti, kad se ne znaju na ispitu, ja kažem, zašto ne znaš? Kaže, zbog toga što i ako položim ovo, neću imat posla. Dakle, mislim, to je vrlo ozbiljan odgovor, na koji ja nemam neki drugi odgovor. I tako dalje, tako dalje. Dakle, ta stvar o tome da se izgubila smisao života i razvoja i perspektive, da je dehumanizowana situacija i da ljudi uopšte više nisu važni, ne cene deca sopstveni život, a kako možemo da očekujemo da cene život i da se raduju životu drugih prijatelja, rođaka i tako dalje i tako dalje. To je osnovni problem. Dakle, kriza je duboka i kriza je smisla života. Nije ekonomska kriza. Ekonomska kriza je posledica toga. Izvinjavam se.